Katedra. Pomaže Bog, draga braćo i sestre, poštovani slušaoci Radio Svetigore. U večerašnjoj emisiji Katedra donosimo predavanje monaha Arsenija Jovanovića, sabrata Ostroške svete obitelji, o borbi sa pomislima, koje je održao na tribini za mlade u junu 2015. godine u manastiru Ostrog. Večeras ću uz Božiju pomoć pokušati da govorim o jednoj jako ozbiljnoj temi, oko koje se praktično vrti i na koji se bazira duhovni život. A kad kažemo duhovni život, mislimo u stvari uopšte na život, jer nema života da nije duhovan. Samo sve zavisi koji su duhovi u pitanju. Znači, tema večerašnjeg ovog našeg druženja je borba sa pomislima. Ta tema je prilično zanemarena, tako da kažem, pogotovo u svetu, ovako na ovakvim skupovima, vrlo se retko priča o tome. To je mnogo više monaška tema, ali nažalost, zato što je to nešto vrlo važno i nešto od čega apsolutno zavisi kompletan naš život, kompletna naša civilizacija, kompletno stanje u čovečanstvu. Zavisi od toga da li primamo pomisli, da li ih ne primamo, da li imamo dar rasuđivanja, da rasudimo koje pomisli treba primati i sprovoditi u delo, a koje pomisli treba odbacivati, kao što kažu sveti oci, kao vatru ili kao šištanje zmije. Kad kažem da je ovo više monaška tema, moram da kažem da, nažalost, to nije čak tema ni u svakom monaštvu, pogotovo ne u onome koje nije dovoljno oprezno. Ali vrlo dobro znamo ko ima želje i mogućnosti da čita duhovne knjige, pogotovo one najdivnije izreke svetih otaca i sarečnika raznoraznih, o svetim ocima ranih vekova, pustinskih podvižnika, koji su do tančina upoznali, borili se i savladali tu nauku nad naukama i umetnost nad umetnostima, a to je borba sa pomislima. Znači, kod njih možemo da vidimo do koje oni nijanse i do koje mere idu u tim stvarima, da nam se vrlo često čini da je to prosto apsurdno, da je prosto besmisleno, da prosto kakve veze ima ići u takve detalje u tim stvarima. Međutim, mišljenje tog tipa je odlika u stvari nezrelosti, odlika neozbiljnosti, odlika brljivosti ovoga naraštaja i ovoga vremena u kome živimo, jer što je čovjek nezreliji, neozbiljniji, brljiviji, neoprezniji, on misli u stvari da on nema nikakvih problema sa svojim mislima, sa svojim pomislima, i on smatra da su to uzaludne teme i da o tome uopšte ne treba razmišljati. Što je čovjek zreliji duhovno? Što je čovjek oprezniji? Što je čovjek već malo iskusniji u duhovnom životu i što mu je više stalo do njegovog spasenja? On je mnogo više svestan i čak, kako su sveti oci govorili, drhti nad svojom sudbinom, znajući koliko je čovjek jedno slabo biće, koliko je čovjek jedan slabi sasud i kako lako biva prevaren od duhova podnebesja, duhova tame, kojih je u ovom svetu jako puno i sasvim dovoljno da unište ceo svet u roku od nekoliko milisekundi kada bi to tvorac neba i zemlje dopustio. No on dopušta da oni vojuju protiv nas onoliko da bi nama bilo na korist ukoliko smo uz njega. Ukoliko nismo uz Boga, uz tvorca neba i zemlje, gospodara života i smrti, onda vrlo često stradamo i to teško stradamo, ne zato što je Bog surov, nego prosto zato što nismo uz njega i nemamo silu da se odbranimo. A Gospod kao takav, on poštuje do neverovatnih granica našu ljudsku slobodu koja je Božji dar i on neće na silu da nas navodi da mi rasuđujemo, nego nas pušta da se učimo na iskustvu. Ima ljudi koji se uče na iskustvu
na prvom mestu drugih, slušaju šta pametni i iskusni ljudi govore i to sprovode u delo. I takvi ljudi najbolje uspevaju u životu. Ima ljudi koji se uče na svojim primjerima i na svojim kiksevima i tako raznoraznim udarcima glavom u zid, pa i oni uspevaju, ali mnogo, mnogo manje. A ima onih ljudi koji se ne uče ni na tuđim ni na svom primjeru, nego stalno ponavljaju iste greške, jer nisu svesni zapravo da to što prolazi kroz njihov uglavnom nije njihovo. No, nažalost, ovaj naraštaj u kome mi živimo i kome pripadamo je veoma gord, a da to prevedemo na jedan prosti srpski jezik, da kažemo veoma uobražen. Smatrajući i imajući visoko mišljenje o sebi, budući samozaljubljen, budući fasciniran sobom, budući udivljen sobom, i takvi ljudi, nažalost, najgore prolaze jer bespogovorno veruju onome što nađu u svome umu, a to su te takozvane pomisli, logizmos. Logizmi u grčkom jeziku postoje i uopšte u crkvenoj praksi, u crkvenoj terminologiji postoje misli i postoje pomisli. Misli su, tako da kažemo, mnogo prirodnija stvar, mnogo manje agresivna, dok su pomisli nešto što nas može veoma tiranisati i nešto što hitro dolazi i hitro odlazi i ima veoma veliko dejstvo na nas ukoliko nismo iskusni u tome. Znači, ovo je toliko važna tema da se zapravo celokupna istorija i duhovnog i materijalnog sveta u stvari bazira na tome. Kad kažem duhovnog sveta, znači znamo da je tvorac kada je stvarao tvorevinu prvo stvorio duhovni svet, pa tek onda materijalni. Znači, prva katastrofa koja se desila u tvorevini jeste u stvari, kako to kažu monasi, primanje pomisli. I to je jako dobro kada se u određenoj monaškoj zajednici brine o tim stvarima, kada ta terminologija uđe u svakodnevni razgovor, pa onda kaže, primio je pomisao na mene ili primila je pomisao onome i ovome. To je jako dobro vežbati se o tome, jer onda mi vidimo u stvari da te pomisli u stvari su nama prezentovane, date od nekoga i da već mi tu ulazimo u jedan odnos primiti ili ne primiti. Znači, već tu u startu vidimo da to nije apsolutno naše, što je jako važno, jer kada duboko verujemo da to naše, mi onda bespogovorno verujemo i radimo onako kako nam te takozvane pomisli govore, što je vrlo često pogubno za nas. Znači, takozvana primljena pomisao izaziva prvu katastrofu u tvorevini, u duhovnom svetu, a to je kada je najbliži duh svetlosti, takozvani Lucifer, jedan od najviših heruvima, odnosno najviši heruvim, najbliži Bogu, jer mi znamo da je, to nam je još sveti Dionisije Areopagit ostavio, mada je to i pre njega bilo, on je to usavršio i potpuno uobličio za nas, da postoje jako puno tih činova, duhova svetlosti, koji su svi u hijerarhiji. Znači, oni najniži, mi od njih dobijamo svetlost i znanje. Onda oni, koji su najniži duhovi, dobijaju svetlost i znanje od viših rangova i viših činova duhova i tako sve do najvišeg čina trećeg, gde su heruvimi, serafimi i prestoli, gde oni direktno od samoga Boga i samoga Tvorca dobijaju informacije, znanje, svetlost, blagodat i život. Najbliži i najviši od svih njih bio je Lucifer, Luciferos, lučonoša, svetlonoša, danica, i baš on je primio pomisao da njemu zapravo Bog nije potreban, da je on na toliko uzvišenom položaju da on može sam bez Boga, i u tom trenutku, u tom deliću te neke prevečne sekunde, da tako nazovemo, on je otpao od Boga. Došlo je do tog jednog metaistorijskog kuršlusa u tom kontaktu između Boga i njegove tvorevine i on gubi blagodat Božiju, gubi život, gubi svetlost, gubi sve. Kao što i mi svaki put kada počinimo greh gubimo tu blagodat, više ili manje. Druga velika katastrofa u tvorevini je sada već u materijalnom svetu, u raju, gde imamo prve ljude, Adama i Evu, i tu dolazi do takozvanog primanja pomisli i do novog užasnog pada sada u materijalnom svetu, u ljudskom svetu kojem mi pripadamo. Znači, Eva je primila pomisao. Naravno, u Svetom pismu Staroga Zaveta, u knjizi Postanja, kaže da je zmija prišla Evi i da je nagovorila da uzme zabranjeni plod sa drveta poznanja dobra i zla. Naravno da je i istoričnost i ta istinitost dokumentarna Svetoga pisma svakako prisutna, no i alegorijski pristup je isto vrlo bitan, tako da mi ne možemo znati u okviru tih realnosti Svetoga pisma
kako je zapravo taj raj izgledao, šta to znači kožne haljine, šta to znači drvo života, šta to znači da je Adam bio bez stida i tako dalje, šta znači recimo ta zmija koja je prišla Evi. Ali u svakom slučaju je to na neki način bio misleni predlog. Znači Eva prima pomisao od zmije koja je stari đavo, odnosno Luciferov duh, niko drugi nego Satana, koji sada otpavši od Boga i budući beskrajno pakostan na ljudsko biće koje može da se vrati Bogu, on šalje pomisao, budući bestelesno biće, bestelesna sila, bestelesni on može da priđe centralnom nervnom sistemu ljudskog bića i da mu ubaci pomisao, a da čovek, ukoliko je neiskusan duhovno, apsolutno je ubeđen da je to u stvari tvorevina njegovog uma, da je to njegovo čado, da je to njegovo dete, da je to njegovo nešto najbliže što on ima, a to su njegove pomisli. Razmislite koliko u stvari mi svi negujemo svoje pomisli, svoje stavove, svoja mišljenja i koliko smo vrlo često do krvi smo spremni da se borimo samo da opravdamo, odnosno da održimo našu reč, našu misao, naš stav, a najčešće nismo u pravu. Znači, budući bestelesan, on ubacuje u centralni nervni sistem prve žene, Eve, pomisao da je taj plod divan, lep za gledanje, veoma ukusan i veoma zdrav i već šta drugo, ona prima i saglašava se sa sobom u sebi, da, znači to je prvi taj moment kada se mi, odnosno prvi moment u toj duhovnoj borbi je u stvari taj takozvani predlog, pomisao nam nešto kaže, onda drugi stepen je naša saglasnost ili nesaglasnost i treći stepen je već delo kada mi činimo konkretno ono što nam je rečeno. I treći, tako da kažemo, naravno, ova civilizacija, ovaj život je prepun tragedija, ali da kažemo te prototragedije, je treća tragedija, to je već u čovečanstvu van raja na zemlji, ovoj sada ovakvoj kako mi vidimo paloj, a to su prvi ljudi, braća, i od tada nastaje bratoubistvo koje se ne završava do današnjega dana. To su Adamovi sinovi Kain i Avelj. Kain je bio zemljoradnik, Avelj je bio stočar i oduvek je bilo to prisutno u ljudskom rodu da se Bogu prinosi žrtva. U Starom zavetu to su bile krvne žrtve, materijalne žrtve. U Novom zavetu mi prinosimo beskrvnu žrtvu na liturgiji, a sve ostale naše žrtve su u stvari duhovne žrtve. Mi žrtvujemo u stvari nešto ono što je naše, da bi Bogu ugodili, da bi mu pokazali naše smirenje, našu ljubav, našu želju da se sjedinimo s njim. A u ta vremena starozavetna se prinosilo od onoga što smo imali. Znači, zemljoradnici se prinosili od onoga što je davala njiva i bašta, Bogu na žrtvenik, ili da se spali, ili u hram pa da se to podeli siromasima, ili ukoliko su bili stočari, ukoliko su se bavili sa stokom, oni su prinosili životinje, klali ih, spaljivali, ili se to davalo svešteničkoj kasti ili siromasima. Tako da, tu vidimo sada jedan vrlo bitan moment. Uvek je to primanje pomisli, koje je vrlo opasno i kasnije ćemo reći dokle to može odvesti, a to su teška psihička oboljenja. Uvek ima negde neku udicu za koju se mi uhvatimo. Uvek đavo ima nešto zašto nas hvata. To je kao kad baciš mačku na izlog stakleni, ona ne može se uhvati, ona će samo ovako da se spusti dole. Ali ako je baciš na rapav zid, ona ima zašto se uhvati. Tako đavo. On se uvek hvata kod nas za nešto što nađe u nama. Jedino na Gospoda, Sina Božijeg, nima zašto se uhvati. On je bio bezgrešan. Na svakog od nas ima se uhvati, a sad to sve zavisi od stepena koliko smo ostrašćeni, koliko smo grehovljeni. Znači na veoma grešne ljude, on stalno je na njima zakačen i tiraniše. Tako vidimo kod prvih ljudi šta je bilo. Zašto je on tako lako primio pomisao na svoga brata Kaina? Zato što je on u svojoj žrtvi prineo ne ono najbolje što je dobio, a to je uvek cilj, da mi Bogu prinesemo ono najčistije. On je prineo tamo neku letinu, a neko, ne znam, nije tamo seme, neku pšenicu koja je malo i ubuđala bila ili već. U svakom slučaju nije prineo ono što je najbolje bilo. Dok je Avelj prineo najčistije, najzdravije iz svoga tora i svoga stada. I Satana detektuje u Kainu slabost, greh. Prilazi mu i šapuće mu da je Bog primio žrtvu njegovog brata i da će sad njegov brat imati Božji blagoslov i da će mnogo više napredovati i da će ga potpuno preteći. To su bili prvi ljudi i on je očekivao, već mu je bilo usađeno da od njega praktično nastaje čovečanstvo. I on je tu primio pomisao da će on stalno biti u senci svoga brata. Prima pomisao i dolazi na ideju
prihvata je, saglašava se sa njom i čini delo. Poziva svoga brata, kaže ajmo u polje. Avelj kaže ajmo. I on ga tamo kolje i ubija ga. I to ostavlja u amanet, što bi rekli naši stari, i u neko nasledstvo nam ostavlja u stvari to bratoubistvo iz ljubomore, iz pakosti, iz sumnje da će neko biti bolji od nas i da tog nekog uklonimo sa našeg puta. Znači to su izuzetno bitne stvari u našem životu jer apsolutno određuju naš život, naš uspeh, našu radost ili našu nesreću u našem životu. Biti svestan svojih pomisli, svojih misli, svojih želja, svojih namera, svojih nastojanja je esencijalno, suštinski važno u našem životu, jer od toga će zavisiti zapravo kakav će naš život biti. Znači, sveti oci koji su bili ljudi kao i mi, puni slabosti, pre svega pala bića, puni strahova, teskoba, sumnji, raznoraznih, pa čak i poremećaja, oni su shvatili da ima živoga Boga i da uz živoga Boga naš život može potpuno da se promeni, da procveta i da da ono najdivnije još dok smo u ovom životu, a posle ovoga života život večni, koji apsolutno zavisi od ovoga života ovde. Oni su napuštali ovaj svet, odlazili su u pustinje, pogotovo rani oci, i u titanskoj borbi sa sobom, sa svojim ljudskim slabostima i sa svojim pomislima na prvom mestu, odnosno sa prilozima zapravo zlih duhova, knezova tame u podnebesju, kako ih je zvao sveti apostol Pavle. Oni su uz Božiju pomoć tokom dugih decenija u ogorčenoj borbi spoznavali tajne te borbe, spoznavali tajne ljudske duše i spoznavali tajne demonskog sveta, a isto tako i anđeosko-božanskog sveta. Jer smo mi zapravo stalno izloženi jednoj emisiji tih mentalnih priloga, bilo da je to sa desne, bilo da je sa leve strane. Sveti oci desnicu smatraju uvek pozitivnom, dobrom, čvrstom, jakom, božanskom, a levicu slabom, grešnom, strasnom, demonskom, satanskom. Znači, i sveti oci su nama ostavili da je najviša vrlina, postoje mnoge vrline, ali da je najviša vrlina u stvari i najviši dar od Boga, dar rasuđivanja. Jer od tog dara zavisi zapravo kako ćemo mi, tako da se izrazim, da vozimo svoj život. I da li ćemo da se sudarimo, da li ćemo završimo nekom jendeku ili ćemo da prođemo kroz sve ulice, bulevare, ćorsokake i sve znakove i semafore svoga života i da dostignemo do kraja, do onog obećanog grada u koji svi putujemo. I kroz taj dar rasuđivanja u stvari su sveti oci ocenjivali ko je od u to vreme monaha, svetih otaca, odnosno otaca u tim ranim vekovima, koliko je on napredovao. Znači koliki je imao dar rasuđivanja. I kada bi otkrili nekoga da je od Boga dobio i kroz svoju veliku žrtvu veliki dar rasuđivanja, svi su se monasi, a naravno i ozbiljni mirjani kojima je stalo do spasenja, sticali kod tih takozvanih staraca, svetih ljudi, da pitaju. I jedna od najviših vrlina nas, običnih smrtnika, da ne računamo svete oce, je u stvari vrlina smirenja, a koja se ogleda u želji da pitamo, da postavimo pitanje i da poslušamo odgovor na to naše pitanje, naravno da ne postavimo pitanje bilo kome, nego onome ko važi i koga je društvo, a na prvom mjestu crkva, ocenila kao nekoga ko ima duhovnog iskustva i ko može da nam pomogne. Tako da najidealnija varijanta u našim životima je da se rodimo u porodici koja je crkvena, gde su otac i majka, gde su naši tata i mama ljudi duhovno zreli, ljudi koji su duboko svesni koliko je važno učenje Svete pravoslavne crkve i koliko je važno biti delatni hrišćanin, ne samo na papiru, kao što ovdje imamo slučaj, pa dođu ljudi, krste se, pa traže dobiju krštenicu i posle zaborave na to. I samo tako kad ih neko pita, neki Kinez, neki Francuz, ko si ti, on se sjeti i kaže, pa ja sam pravoslavan. A u stvari uopšte ne živi na taj način. I to mu ništa nije. Znači, ukoliko smo delatni hrišćani i ukoliko imamo tu sreću da smo se rodili kod roditelja koji su delatni hrišćani, mi ćemo imati velike izglede da u životu se što manje izlupamo, izranjavimo, izudaramo i da dostignemo još u ovom životu radost života. Jer cilj je da se u ovom životu radujemo. A tako je malo radosti zapravo. A to sve zavisi u stvari koje duhove slušamo i kakva su dela naša u odnosu na čiji savet. Tako da, ukoliko smo imali tu sreću da nas naši roditelji od malena počinju da vode u crkvu, na liturgiju, da nas na prvom mestu, usudit ću se tako da kažem, iako je sveta tajna pričešća kruna svega, ali usudit ću se da kažem da je možda jedna od najvažnijih stvari
da tata i mama nauče svoga sina ili svoju ćerkicu da prati i da razmišlja o svojim postupcima i da već vrlo rano krene na svetu tajnu ispovesti. Znači da vrši retrospektivu još uvek svoga mladog uma, svoga još uvek malog uzrasta. Ali od onih osnovnih stvari, eto igrala sam se sa sestricom pa sam joj uzela lutkicu pa sam slagala, pa ono, znači od malena da je dete svesno da je učinilo nešto što nije kako treba ili da ima neke ideje, neke želje, neke misli i da ode kod čika pope, kod sveštenika i da kaže pa jeste tako i tako. Znači svakako da ne mogu u tom uzrastu biti ne znam kakvi gresi i ne znam da je to toliko neophodno jednom malom detetu da ide na svetu tajnu ispovesti da bi njemu Bog oprostio. Svakako da to još uvek nije, ali zašto je to bitno? Da se od malena naučimo da stalno pratimo svoj život, svoje misli, svoje želje, svoje pomisli i da hvatamo i da smo neprestano budni, da smo neprestano trezveni i da zapravo iznosimo iz sebe, naravno na prvom mestu na svetoj tajni ispovesti, a svakako ukoliko nismo u mogućnosti na svetoj tajnoj ispovesti, da uvek vršimo kontrolu svojih želja, svojih namera, svojih misli sa zrelim ljudima iz našeg okruženja, naravno su to na prvom mjestu naši roditelji, i da se tako polako razvijamo i da steknemo taj dar, znači da ne moramo da se izudaramo u životu kroz raznorazne nevolje, kroz raznorazne muke, padove, raznorazne strasti, kroz raznorazna oboljenja. Na prvom mjestu ovdje govorim naravno o mentalnim, duhovnim, psihičkim mukama kojih je ovaj svet pun i kojih je sve više i više. Na taj način ćemo ući u ovaj život snažni, iskusni, već od malena i napredovat ćemo, imat ćemo veliku odskusnu dasku, tako da kažem, neće nam trebati mnogo da stradamo, nego ćemo odmah sticati velike darove od Boga i prolaziti kroz ovaj svet kao onaj ledolomac koji ima ojačani kljun i koji probija led u onim severnim morima, dok onaj koji je slab kao onaj Titanik koji tada još nisu bili iskusni brodograditelji, pa ga isekao kao konzervu sardine. Tako nas, naše pomisli seku i zagorčavaju nam život. Prema tome, to je da kažem tako idealna varijanta, no nažalost živimo u takvom svetu, a pogotovo moja generacija i možda malo mlađi od mene, živjeli smo to teško komunističko bezbožno vreme, kada je crkva strašno bila proganjana, kod nas u tadašnjoj Jugoslaviji ne toliko da kažemo onako strašno kao u Rusiji i u tom bloku koji su držali boljševici, no možda je kod nas to bilo na neki način još gore, jer nije bilo proganjeno u krvi. Jer tamo gde je bilo proganjeno u krvi, tu je bilo i borbe i predivnih, da kažemo tako, tih katakombnih momenata u svim tim zemljama gde je to bilo jako veliko proganjanje, kao što su Rusija, Rumunija, Bugarska, tako dalje. Kod nas u to vreme, za vreme Brozove Jugoslavije, to je bio takozvani meki komunizam, gde nije sad ako ti odeš u crkvu letela glava, što je naravno bilo, a itekako, naročito u Rusiji, ali ovdje kod nas je možda bilo još opasnije, jer je to bilo kao slobodno, ali je bilo strašno izrugano i bilo je strašno ismejavano u društvu. Tako da su ljudi bili strašno otpali od crkve, ali ne zato što ćete im leti glava, nego prosto taj neki mekani komunizam, otvorenost ka zapadu, taj neki prisutni sekularizam je bio toliko izražen da verujem da je mnogo manje u Beogradu išlo u to vreme u crkvu nego u najstrašnijim periodima, možda u Bukureštu ili ne znam u Moskvi i gde. I baš u to vreme sam ja odrastao, nažalost, tada smo bili potpuno odvojeni od crkve, nismo znali to predivnu nauku, tu predivnu nauku nad naukama i umetnost nad umetnostima, da se suočavamo sa sobom i da pratimo to predivno učenje pravoslavne crkve i mi smo rasli nezaštićeni, neiskusni, vaspitavani od ovoga sveta koji kaže ti si najbolji, ti si najpametniji, ti si najlepši. Znate, danas se omladina tako vaspitava, sve u superlativima, ti si najbolji, ti si ovo, ti moraš da budeš prvi, ti moraš da budeš najbolji od svih, ti moraš da budeš najlepša, ti moraš da budeš najprivlačnija. I stalno se to potencira i ako smo psihički bolesni, kad odemo kod psihijatra ili kod psihologa, oni koriste ono što pruža savremena psihoterapija i savremena psihijatrija, a to je podizanje i pumpanje ega. Znači ti si najbolji, ma drži do sebe, ma ne daj ti da oni tebi, ma ti ovo, ma ti ono, što je
u stvari potpuno suprotno od onoga što sveti oci kažu, što crkva kaže, a to je smirenje pred bližnjim, pred samim sobom. Da kažeš, čekaj, možda ja baš i nisam u pravu, pa možda ja baš i nisam najpametniji u tom trenutku. I to je moment, to je platforma sa koje mi zaista možemo u jednom trenutku biti najpametniji u društvu, ali ne sami od sebe, nego živoga Boga koji prati, koji ima smirenja dovoljno i da razmišlja o sebi pa da kaže, pa čekaj, možda ja baš i nisam u pravu. U tom momentu smo mi u kontaktu s živim Bogom i kaže, aha, ovaj je moj, ovaj ima smirenje, ovaj nije gord, ovaj nije naduven, ovaj ima smireno mišljenje o sebi, njemu ću da dam moje darove. Takav čovjek zaista onda dobija visoki intelekt, velike darove, velike vrline, ali od smirenja. I kao što kaže u Svetom pismu, ko se samo zvišuje, bit će ponižen, i ko se sam unižava, bit će uzvišen. Nažalost, mi smo teško postradali, jer smo bili tako vaspitavani, i kada si tako vaspitavan, da si najpametniji, najlepši, da moraš da budeš prvi, evo vidite danas recimo, ja znam, to ranije uopšte nikad nije bilo nešto mnogo bitno. Danas recimo, vi imate malte ne u novinama rezultate sa nekih testova u srednjoj školi ili osnovnoj školi, to se potencira, budeš najpametniji, najbolji. A zašto? Zato što biraju najpametnije klince i odmah im pružaju tamo, ne znam, neka prva mesta na Harvardu, u Silikonskoj dolini, u Kaliforniji, uzimaju klince, daju im stipendije, sve im daju tamo, roditelji su presrećni, dete je bilo bolje od drugih, dobilo je ne znam kakvu stipendiju u nekom Vašingtonu ili u nekom Parizu. A šta se dešava kad ta deca odu tamo? Postaju intelektualni robovi. Postaju robovi koji se do maksimuma iscrpu i sa svojih 40 godina otprilike vrlo često budu olupine. Jer u stvari ovaj svet uopšte ne bira nekoga ko je pametan iz nekog velikog altruizma, odnosno iz nekog čovekoljublja, nego samo iz maksimalne koristi. I zato je to ti si najbolji, ti si najpametniji, da bi ti najneoprezniji iskočili i da bi ih Satan ovako pokupio kao kajmak za sebe. Znam, imam prilike, mladi nuklearni fizičari i uopšte mladi inženjeri iz Beograda bivaju detektovani od tako tih nekih američkih korporacija, dobije zaposlenje, recimo to je Silicon Valley, kako se to kaže, ili već bilo gde u tim nekim sada javnim medijima, dobije posao, dobije ne znam kakvu platu, odmah se vidi da li je gej ili je heteroseksualan. Ukoliko je heteroseksualan, dobija devojku, dobija 2 devojke. Ukoliko je gej, odmah dobija partnera. Dobija sve što mu je potrebno. Ukoliko voli određenu drogu ili alkohol, i to će dobijati. Samo da je od jutra do večeri ispred kompjutera ili u nekoj laboratoriji ili u nekoj tamo radionici za ne znam nija kakve svemirske brodove, naravno da će onda da bude spržen u roku od 20 godina, ali kakve veze ima? Dolaze mladi klinci, novi, ovaj biva odbačen, sagoreo, olupina, jer, kako kaže narod, ko sa đavolom tikve sadi, o glavu mu se olupaju. Ali to je u ono vreme bilo kad su sadili tikve. Danas, ko sa đavolom, ne znam šta radi, biva spržen, a ne da mu se tikve o glavu lupaju. To je još i dobro u odnosu kako danas prolazimo. Znači, mi smo tako bili vaspitavani, prihvatali smo sve te pomisli, a najčešće su te pomisli bile pomisli gordosti, pomisli neke veličine. Jer, eto, ja konkretno sam se malo družio u tako nekom društvu, da tako su to bili neki beogradski malo klinci ovako nadareni, muzičari, slikari, šta ja znam, pa je đavo, on svakoga skenira, svakoga gleda. Onoga ko voli da jede, njega će stalno će da mu bacuje pomisli kako je ova hrana fina, pa kako je ovo, pa kako da skuva ovakav ručak, pa kako da napravi ovako. I stalno će da ga tiraniše pomislima, slikama, prinosit će mu mirise ukusnih jela i taj čovjek će da robuje zapravo svome stomaku, gde će da razori svoje zdravlje u debljini, u holesterolu, u poremećaju svojih digestivnih organa, kardiovaskularnog sistema. Ukoliko vidi nekoga da je sklon bludu, njemu će stalno da ubacuje pomisli, kako li je sa ovom, kako li je sa onom, i to onda tiranisanje u bludu, u promiskuitetu, u jednom užasnom razaranju ljudskog bića, a opet ima nekoga koga uvati ko je sklon visokom mišljenju o sebi. To su obično tako intelektualci, umetnici. Njih hvata na to. On njega neće, ne znam, nešto mnogo na blud, neće mnogo na srebroljublje, neće mnogo na, ne znam, prejedanje, ali će njega na gordost, znači na samoljublje. I nas je tu negde pecao i mi smo počeli da primamo pomisao kad ti kažu, ti si najbolji, ti si najpametniji, ti tako lepo pišeš tekstove, ti tako lepo slikaš, ti tako lepo sviraš, ti si tako
prijatan kad se pojaviš u društvu, svi gledaju u tebe, svi ti aplaudiraju, sve devojke su zaljubljene u tebe, svi mladići hoće da dođu da se druže sa tobom. I onda ti, ne budući iskusan, ne budući naučen, ti apsolutno primaš te pomisli i duboko, znači bespogovorno veruješ u to i počinješ tako da se ponašaš. Naravno, čim mi primamo pomisli od nečistoga duha, iz tog momenta mi bivamo, ne zato što se Bog gnuša od nas, Bog se ne gnuša nikoga, Bog najviše voli baš najveće grešnike, ali mi sami sebe na taj način, primivši pomisao, uključivši se u negativnu demonsku energiju, mi sebe automatski isključujemo od dejstva Duha Svetoga. Čim nema Duha Svetoga, dolazi demonska sila. To je kao svetlost i tama. Ne postoji srednja varijanta. Kako svetlost se povlači, tako dolazi tama. Kako se Duh Sveti, kako se Božja sila od nas povlači, a ona se uvek povlači što više primamo demonskih saveta, tako dolazi demonska sila i polako nas obuzima. Tako da smo mi, prihvatajući te pomisli, gordeći se sve više i više, imajući sve više i više mišljenja o sebi, sve više i više odsecali sebe od Boga živoga, potpadali pod vlast demona i gubili onu utehu što svaki čovjek ima u mladosti. Počeli sve više i više da osjećamo onu duboku prazninu u nama i kada bi se završila ta neka izložba ili kada bi se završio koncert na kome smo učestvovali, kada bi se ugasila svetla pozornice ili kada bi se završila žurka na kojoj sam ja bio glavni i kad bi otišao kući, u stvari ja bi se suočavao sa svojom užasnom prazninom, sa svojom užasnom samoćom, sa svojom tugom, sa svojim strahovima i u stvari ja sam osjećao, odnosno mi takvi smo osjećali da nam nešto sada potrebno da povratimo ono osjećanje koje nas je nosilo, a to je uglavnom bio alkohol, droga i tako taj promiskuitni seks, jel da, koji je tu odmah uz alkohol i drogu, koji donosi to brzo prolazno ispunjenje i zadovoljstvo. Sada, još je dobro ako se zadržimo na nivou strasti, jer uz pokajanje je tu uvek način i spas, kako možemo da se izlečimo. No, nažalost, vrlo često, primajući te pomisli, mi možemo i da oštetimo svoju psihu, možemo da poremetimo umom, jer i sveti oci kažu da se u stvari gordost i ludilo, oni dugo putuju skoro paralelno, jer gord čovjek nije u startu odmah ludak, ali negde u nekoj tački u budućnosti, u životu, se gordost i ludilo konačno spajaju. I gord čovjek u stvari postaje ludak, jer on ima toliko visoko mišljenje o sebi, da šta god da mu dođe na pamet, on to prihvata kao njegovo čedo, kao isključivo nešto njegovo i tako dolazimo do tih teških stanja. Da kažemo, prvo, kako to u psihijatriji razdeljuju, to su prvo ta neka neurotska stanja, to je neuroza, gde sumnjamo, gde smo u strahovima, gde smo u nemiru, ovaj je protiv mene, ona je protiv mene, ne znam, to će se desiti. To je, da kažemo, još uvek koliko toliko izlečivo, ali postoje ona najteža stanja, koji su takozvane psihoze, psihotična stanja, a to je ono što se nekada zvalo šizofrenija, danas izbegavaju u psihijatriji šizofrenija, pošto ima baš onako negativnu konotaciju, onako tešku reč, pa su sad neki šifre F13, ne znam, E17, tako dalje, da bi bilo lakše kad ti kaže ti imaš F13, sad ti ne kaže ti imaš šizofreniju, a u stvari na istomu se svodi. Znači, nažalost imam prilike da dolazim u kontakt sa ljudima koji imaju velike tegobe i koji dođu i kažu, oče, kaže, znate, mene prati Beogradska specijalna policija. Rekao, jesi ti siguran u to? 100%. Jel imaš neke konkretne, ne znam, dokaze za to? Pa nemam konkretne, ali znate, u tom trenutku sam video to, pa jedan policajac me pogledao ovako, pa sam čuo helikopter, to je sve radi mene, znate. Ne kažem, dobro, ali, ajde da kažem, ali zbog čega baš tebe? Da li si ti neka tako važna ličnost? Da li ti učestvuješ u nekim vrlo bitnim stvarima u državi, u politici, u privredi? Pa tu malo tako zastanu, kad ih ti malo ipak realno, znači, u tom trenutku kad ga ti realno pitaš tako neki stvari, malo zastane, pa ne, kaže, nisam, ali bez obzira, oni mene prate. Zbog čega? Zato što je takav čovjek toliko negde duboko zaljubljen u sebe, toliko ima u suštini negde nekakav kompleks niže vrednosti, toliko on negde u stvari pati, što nije u stvari, ne znam kako, prominentan u društvu, a s druge strane, toliko veruje sebi, toliko je zaljubljen u sebe,
da u stvari on takve pomisli prima kao nešto najdragocenije, jer mu one govore ti si važan, ti si bitan, zbog toga i toga. Znači to su uglavnom nerealne stvari, ali on se hvata za te pomisli, veruje u njih. I bez obzira što onda nastaju strašne muke, užasne muke, jer u početku đavo nikada nas ne uvede u ono najstrašnije stanje. On nas prvo nas uljuljkuje, prvo nam govori da smo izabrani, da ćemo mi biti nešto veliko, da imamo takve i takve moći, takve i takve mogućnosti. I ima mogućnost kao duhovno biće da nam čak i ubacuje osjećanja uzvišenosti, raznih moći. Postoje osjećanja koja su onako duhovne prirode, da osjećamo neko zadovoljstvo, ali sve je to u stvari nejasno, mutno, neobjašnjivo, a sveti oci kažu, kad god je tako nešto, brate, znaj, kad si u dilemi, kad ne možeš tačno da, znaj da je to od demona. Takvi ljudi primaju takve pomisli i jedno vreme, jer đavo je vrlo perfidno i lukavo i opasno stvorenje, on nas mami, kao i sa drogom, kao i sa alkoholom. Znači u početku to su neverovatne doživljaje, božanski, na LSD tripu, na kokainu, na ekstazama, na heroinu. To su božanski doživljaji, po znacima navoda naravno. Ako kažemo da postoje mnogi bogovi, da je samo jedan jedini pravi, ovo je drugi bog, ovo je bog zla, bog satane, on kao duhovno biće koje pamti ono blagodatno stanje uz Boga, može nama to da ubacuje, ali to je takozvana prelest. I mi u tom stanju prelesti dugo vremena, nekoliko meseci, ali nikada ne traje drugo, do godinu dana otprilike, možemo da verujemo da smo zaista nešto veliko. Nažalost, onda kada smo potpuno zagrizli udicu, kao u ribolovu, ne vadi ribolovac nju odmah, jer možda se otkači, nego je prvo pušta pa da se dobro zakači na udicu. Onda je ona miru polako izvuče i onda je ona shvatila u stvari da to uopšte nije bio taj ukusni crv, nego samo jedna udica i zli pecaraš koji će u tom trenutku da je opali sve snage o beton i da ono završi. Znači, đavo nas tako polako uvodi i kada smo potpuno zagrizli u drogu, u alkohol, u neku seksualnu perverziju ili mutaciju ili u to misleno što je najopasnije, onda on konačno se pokazuje onakav kakav jeste u svoj strahoti, u svoj tragičnosti i ti ljudi koji su jedno vreme mislili da su izabrani za cara, za ovoga, za onoga, da su pozvani za ovo, pozvani za ono, oni se u stvari suočavaju sa užasnim stanjima svoje psihe, da u tim trenucima oni užasnuti trče kod psihijatara i mole za pomoć, gdje im se ne može pomoći, jer psihijatrija ne može to da pomogne. Ona može u nekim određenim situacijama, ali uglavnom su ovo duhovne stvari i jedino što može, i tu odajemo zaista punu hvalu i počast, jer uspeli su da nađu lekove koje mogu, ali samo privremeno da nam pomognu, da čovjek ne bi počinio neko zlo sebi ili drugima. No, nažalost, tada već biva kasno. Evo, nedavno došli su ljudi iz jednog grada iz ovog bivšeg regiona, bivše Jugoslavije, pametan dečko, mlad, od uvek je bio tako malo čudan, kao tako malo starmal, i kaže, zadnje vreme ima nekoliko meseci, kaže, projavilo mu se, kaže, on kaže da je on, ne da je on izabran od Boga, toga ima. Evo imam tu isto jednoga koji kaže da je on izabran od Boga i da starozavetni proroci pričaju, inače ovako, super inteligentan čovjek, zaposlen, inženjer je. Ali kad uđeš malo dublje, on je duboko ubeđen da starozavetni proroci pričaju o njemu i da je on pozvan za cara. Znači, kad tad onda se zacari. Vi ne možete da verujete, čovek zaista veruje u to. I prvo se iznenadite, pa dođe vam da se smejete, pa se onda ozbiljite, a onda vam dođe da ridate o tragediji, u stvari kad shvatite, u stvari kakva propast jedne ljudske duše. I ovaj mlad čovjek, on je umislio da je Bog, da je on sam Bog. A da oni koji mu poveruju i koji krenu za njim, da će oni biti anđeli. Ali pazite sad to sad može svako da kaže, svaka budala. Ali on je zaista dobio određene moći. On zaista može da pomogne, da izleči, da pomogne u nekim poremećajima. Kako to? Tako što je potpuno prihvatio taj prilog i Satana je baš njega izabrao kao poseban sasud i dao mu je moći. Tako da takvi ljudi jednoga dana postaju tu takozvani vidovnjaci, takozvani magovi, vračari, gatari. I oni duboko veruju u to, jer njima zao duh kaže ti si izabran od Boga,
ti si izabran da pomažeš narodu, ti ćeš moći, tako dalje, tako dalje. Tako da, ovaj dečko, on je vrlo mlad, on je potpuno pozitivno još uvijek nastrojen i njegovi roditelji čak veruju u to, baš zato što ima te darove. Nažalost, mi znamo da svi ti magovi i vračari, oni mogu da pomognu u trenutku. Imali smo mi dole na Kosovu jednoga iz Velike Hoče je bio, mogu da leči stoku. Stvarno izleči živinča, ono neko na crkava, on nešto tamo baje, životinja živi. Ali šta se dešava posle? U toj kući da izlečio to govedo ili tog brava ili ne znam čega, posle godinu, 2 ili 5 godina sva stoka crkne. Ili ne znam, dete se razboli. Ili ne znam, nikako da rodi njiva. Tako da i u ovim slučajevima. Neću mnogo da govorim da slučajno ne bi neko doveo u povezanost sa ovim slučajem. Ali taj je nekoliko njih izlečio. Ali avaj i teško njima, tima koji su prihvatili to, koji su poverovali i koji su za Boga izlečeni. To uvek posle izbije. Nikada ne može nešto što nije od Boga da pomogne, da izleči. To uvek izbije na nešto drugo i uvek na još gore. Znate, to je kao ono recimo sa narkomanijom ili sa pušenjem. Recimo ja znam dok sam pušio. Koliko sam puta pokušao da ostavim cigare. Ali uvek sam to pokušavao bez Boga. Nego samo svojim nekim silama, pa ne znam, ima tamo neka ovo, pa neka onako. I ostavim ja, ne pušim 2-3 dana. Ali nikad više od toga. I ponovo propušim, ali uvek posle pušim više od toga. Kao da mi se neka sila ruga. Tako i sa narkomanima. Ostavi on, ali svaki put posle još gore, da ga ne uvede u očajanje dok se ne obesi na kraju. Znači, đavo kao takvo biće, on uvek ide na najgoru moguću varijantu. Nikada na srednje da ti bude loše, nego uvek ide na najgore. Tako da imamo te takve primere zaista užasne. Znači onda ima, recimo dođu majka i ćerka. Kaže, oče, ceo komšiluk je protiv nas. Stalno nam nešto rade. Stalno viđemo kod kuće te prolivena voda, te ne znam slomljeno jaje, te neka daščica ovako pa onako pa. I naravno oni ni sa kim ne govore o komšiluku. A zašto? Oni su dobri za Boga, a svi su u komšiluku loši i zavide njima što su oni za Boga iz nekog razloga. Dobro, vidiš dva najobičnija stvorenja, nikakvih kvaliteta, šta više, to ću reći. Ali oni su umislili u toj svojoj prelesti, u toj svojoj samozaljubljenosti, da su oni nešto posebno, da je čitav komšiluk protiv njih i da im stalno nešto radi. I onda kad ja njih pitam, pa dobro, a šta konkretno? Pa našli smo to, pa dobro, rekao konkretno, pošto stvarno ima. Ima, definitivno ima to. Znači ima toga, radi se. Ali ima i gluposti. Neko bacio jaje ili ne znam, pala neka daščica ovako pa stala onako ili neko prolio vodu. Znači, ali oni u svojoj prelesti sve vide da je svako protiv njih i da ih svi mrze. A u stvari, kad ti uđeš malo u razgovor s tim ljudima, vidiš da su ti ljudi toliko daleko od Boga, da su to dvoje, u stvari, da su oni u stvari ti koji mrze sve oko sebe. Da su oni ti u stvari koji su tako teški ljudi po karakteru, da u stvari ceo taj komšiluk zazire od njih. I mi vidimo u stvari da ti ljudi koji tako veruju sebi, koji su zaljubljeni u sebe, oni su takozvani ljudi puni sebe. Kad se kaže vidi ovaj pun sebe. Znate, uopšte u društvu kad vidimo uobraženog čoveka koji stalno nešto se pokazuje, to je stvari jedna tragična ličnost. I kad vidiš čoveka koji kaže on je pun sebe, pa kad je neko pun nečega, a još kad je pun sebe, u njemu nema mesta za nešto drugo. Prvo mesto za druge, za bližnje, a pogotovo nema mesta za Boga. I kao takav čovek koji je prepun sebe, koji je poslušao pomisao da je on nešto drugačije, da je bolji, znači svi ti ljudi koji su i psihički bolesni, koji su šizofreni, koji su, ti u stvari u njima vidiš da oni u stvari ne vole ljude, da su oni veliki čovekomrsci, da oni nemaju uopšte trunke ljubavi za bližnjega. A šta je to? To je u stvari delo, to je porod u stvari kada ti vodiš ljubav sa đavolom. Znači ti onda kao dar dobijaš mržnju, ti mrziš ljude i kao takav ti u stvari to projektuješ na druge ljude. Kao za Boga svi tebe mrze, svi te prate, a u stvari ti si taj koji ne voliš nikoga. Ja nisam naišao, a mnogo nažalost srećem bolesne psihotične ljude, ti vidiš da ti ljudi tako dubinski mrze ljudski rod, tako mrze sve oko sebe. On mrzi svoju majku, on mrzi svoje dete. Jer zašto? Zato što je đavo u njemu, prihvatio ga je. A onaj koji vodi ljubav sa Bogom, on stiče ljubav i on voli ljude. Njemu neće nikada pasti na pamet da su ljudi protiv njega. Jer kad je neko, kad ima ljubavi u sebi, on je kao takav dobar. I svako projektuje iz sebe ono što nosi u sebi. Bludnica jedna će da kaže, ma sve žene su kurve. Dok jedna svetica, ili kao jedan svetac, ili kao u tom starečniku što smo pominjali,
ti sveti oci koji su u titanskoj borbi sa sobom zadobijali Boga u sebi, oni čak više nisu imali ni pojam da postoji zlo u svetu. Oni su mislili da su svi ljudi dobri. Sveti Serafim Sarovski je svima govorio, radosti moja. Mislite vi, čovek, kogod mu se pojavi, kaže, gde si radosti moja? Ono dolazili grešnici, ludaci i ubici i sve. Ali on je nosio Boga u sebi. Ali kako je stekao Boga u sebi? Tako što je bdio nad svojim pomislima, nad svojim umom. Primao je Boga u sebe i bavio se svim svojim bićem molitvom. Jer molitva je u stvari ta kao jedan božanski filter. Kada kroz filter naše molitve, ukoliko se naravno uopšte bavimo molitvom, mi propustimo naše pomisli, naše misli, naša htenja, naše želje. I ukoliko to ne uradimo 2-3 puta u životu ili za 2-3 minuta, nego ukoliko to postane naš način života, mi onda kroz taj filter nam se potpuno raščišćava magla ostrašćenosti. I mi zapravo vidimo koja je pomisao realna, koja je pomisao nije realna, koja je pomisao je korisna, koja je veoma opasna. Koji su nam ljudi od koristi, koji su nam ljudi od opasnosti, koje su situacije dobre za nas, koje nisu. Znači kada imamo, recimo nemamo mogućnosti nekoga da pitamo, a imamo neku ideju, nešto nas, znate, ne ispoveda se svaka pomisao, tako kažu sveti oci, jer nama svašta prolazi kroz glavu. Ali ako se pojavi neka pomisao koja je posebno uporna, posebno nas napada, posebno vidimo da jedna od njih posebno nešto hoće od nas, onda nju moramo da obratimo pažnju i da pitamo, da kažemo oče ili brate ili nekog koga ima poverenja i da konkretno kažeš, čak i ako nemaš duhovnika, ako to iskreno kažeš, Bog će pomoći i daće ti odgovor. Ali ako tako nekog nemamo, onda to moramo da propuštamo kroz filter molitve. Najjači filter, najdelotvorniji filter je Isusova umna molitva. Ali ona nije laka, za nju treba iskustva. Ali zato postoje druge mogućnosti koje je naša sveta crkva nama dala, a to su na prvom mestu Evanđelja, Novi Zavet i Psaltir. Znači, kako treba da se ponašamo, recimo, mnogo nam se dopada neka devojka, ili mnogo nam se dopada neki momak, ili ukazalo se mogućnost za neki posao, ili imamo ideju da uđemo u nešto, ili da nešto stvaramo, ili da nešto radimo. Ali nismo sigurni. Uzet ćemo Psaltir ili Novi Zavet, pokušat ćemo da ispraznimo svoj um potpuno, da čitamo ta sveta štiva i da svoju dušu i tu svoju pomisao, samo nju stavimo pred Boga i da nju na neki način ispred sebe iznesemo Bogu i da je prosto ozračimo, osvetlimo svetlošću Novoga Zaveta ili Psaltira. I to na duže vreme, ne može to za 5 minuta. Recimo, jedno veče, drugo veče, nekoliko dana, pa da se molimo Bogu da kažemo, Gospode, otkri mi da li je ovo. Pa onda opet čitam Psaltir. Čitam, a tu mi je, na umu mi je, odbacujem sve drugo, a na umu mi je ta pomisao. I kad tad Bog će otkriti, prosto će samo da se otvori, nemoj to da radiš, nije za tebe. Naravno, to su stvari za koje moramo imati iskustva i to činimo samo baš kad smo u takvoj situaciji. Inače, najbolje je uvek imamo najbližu crkvu, imamo sveštenika, imamo monahe, imamo starce, imamo hrišćane u svetu, ljude zrele koji su se dokazali, otići i pitati. Sveti oci kažu da Bog čak do te mere ceni naše smirenje, našu pobožnost i naše nepoverenje svojim pomislima, jer je tu uvek opasnost da zagrizemo otrovnu udicu. Kažu sveti oci, čak i ako nemaš koga da pitaš, izađi i prvog na koga naiđeš. Dete, nekog čobanina, bili su primjeri u Starečniku, monah koji 30 godina sedi u pećini i moli se Bogu, ne zna kakva čuda čini, ali ima neku dilemu oko ovoga i oko onoga, ali neće da poveruje sebi. I nema tu sad u blizini, ne znam, njegov starac nije tu, on izlazi, kreće i ne znam, posle 5 kilometara nekoj livadi nailazi neko čobanče i pita ga, jeli, kaže, mali, što misliš ti o ovom? I klinac to kaže, to bude to. Znate, to su alegorijske stvari, ali to su ozbiljne, to su duboke poruke u tome. Ja znam dok sam živeo u manastiru Crna Reka, odnosno u Isposnici gore, nažalost u to vreme je došlo do jednog velikog loma u našoj crkvi i to bratstvo je poslušalo pomisao na čelu sa čovekom koji ih je sve poveo na tu stramputicu. Poslušali su tu pomisao, kad prihvatiš pomisao demonsku, ona ti uvek unosi nemir. Po tome možemo uvek prepoznati da li je nešto od Boga ili nije. Tako kažu sveti oci. Ukoliko ti unosi nemir, neku nejasnu nelagodnost, nisi baš siguran, to je, znaj brate, demonska stvar. Od Boga ono što ti je, uvek si savršeno miran,
i savršeno je jasno i tu nema dileme. Ali opet i u to moramo da budemo iskusni, pa opet ne smemo se oslanjati na sebe i moramo pitati. Nažalost, u ovoj situaciji nisu pitali nikoga, a sećam se na jednom od tih poslednjih sastanaka kada su napustili, bio jedan među njima koji je otišao sa njima, ali je divno rekao, jedan od starijih monaha, rekao je, deco, kaže, ajde da se pomolimo mi, pa da vidimo. Oni su rekli, ne, kakvi, mi smo sve rešili, to je sve jasno, nema kakvi. Toliki je bio nemir u njima. Sad šta hoću da kažem? I ja sam bio tu sa njima često, ja sam pripadao tom manastiru, do duše živo sam gore u pustinji, na sat vremena od hoda, povremeno sam silazio dole, ali u to vreme je bio velika uzrujanost, veliki lom i gore kod mene su dolazili i svašta je tu bilo i tražili su neke moje saglasnosti i potpise. Ja sam rekao, ja sam došao u crkvu, ja ne dajem nikakve potpise. Ja sam sebe potpisao Gospodu Isusu Hristu i često sam silazio dole i verovali ili ne, to je takva demonska sila bila, takav pritisak, taka sila je bila podnebesna koje te mučenike, moje dragi, voljene braće u Hristu tadašnju, da je to i na mene delovalo. Znate, ta kolektivna takozvana psihoza. Kad svi ljudi nešto, bio onaj Jim Jones, kako se zvao, ne znam, pre 30-40 godina, on je bio isto tako neki ekstra sens, bio neki od Boga isto tako dobio neke moći, pa poveo cijelu onu ekipu negde, ne znam, tamo u Afriku, u Gvajanu, Amerikanci bili ludaci. Poverovali mu i sve ih pobio tamo. Svi su popili otrov. Skuvao je u jednom trenutku neki kurar ili ne znam šta u jednoj bačvi, bilo njih, ne znam, 100. Svi su popili, svi su legli i sve su ih našli mrtve. Jer duh, kad si tu, u tom okruženju, vrlo je opasno. Jer to je taj duh. Uopšte kad smo u jednoj državi, recimo, koja je potpuno anticrkvena ili kad je jako sekularna, onda to deluje na nas i mi hteli, ne hteli, moramo više da uložimo snage nego negde da je, da kažemo, pravoslavlje ipak prihvaćeno kao tako. Tako je u ovoj situaciji bilo, ali šta je mene spaslo? Spaslo me što ja ipak nisam živeo tu, nego bih se vratio gore u pustinju, pa bih se vratio mom molitvenom pravilu, naročito umno-srdačno Isusovoj molitvi, sat vremena, 2, 3, 5, i onda samo dođem k sebi, kažem, Arsenije čoveče, pa daj šta ti je. I dođem k sebi, pustinja me, molitva me je spasla. Spaslo me je to što ipak, ja sam osjećao nemir užasa i vidio sam da tu nešto nije u redu, ali sam ipak odlazio tamo i pogružavao sam svoj u samoći i samo je spadala ta koprena. Tako da je to izuzetno važno, da uvek proveravamo sebe, svoje pomisle, svoja htenja, svoje želje, svoje namere, uvek da ih proveravamo kod iskusnih ljudi, da pitamo, a isto tako da se vrlo ozbiljno bavimo duhovnim životom, molitvom, da živimo liturgijski i onda će Duh Sveti, ne mi, nego Duh Sveti će nam pomoći da ne pravimo velike greške, da ne trošimo uzalud svoje sile, da se ne ranjavamo, da se ne lomimo, da ne gubimo dragocenu snagu u svojim životima, da napredujemo, da dajemo nešto od sebe, da ostavimo nešto ovom čovečanstvu, samo uz Boga, uz rasuđivanje, uz nepoverenje sebi samom, jer ako i ne poverujemo, ako je čak nešto od Boga nama dato, kažu sveti oci, dođe neka pomisao pustinjacima je bilo, pojavi se, ne znam, anđeo svetlosti, ili dođe mu pomisao da se vrati u svet, da propoveda narodu, da spasava svet. Prepodobni oci nisu verovali sebi. Oni su dugo, puno, više puta sebe isprobavali, odbijali tog anđela koji bi im se pojavljivao. Bilo je toga. On bi govorili, ja, kaže, nisam, kaže, dostojan da vidim anđela u ovom životu. Ali oni su posle učili, oni su govorili, neće se Bog naljutiti, niti će on povući taj dar od nas ukoliko mi pokažemo tu zrelost kroz nepoverenje sebi. Tek onda ćemo još više imati. Znači, ne sekirajte se, ljudi, ukoliko ne prihvatite iz prve nešto što vam se čini da je mnogo dobro. Neće to od vas otići. Samo to proverite kod iskusnih ljudi u crkvi na prvom mestu, kod svojih parohijskih sveštenika, kod tamo nekih monaha ili već koga imamo priliku, ili naravno kroz svoju molitvu, i na taj način će nama Bog otkriti koji je naš put. I ne samo što nećemo oštetiti svoj nego što ćemo do te mere razviti svoju psihu, sve svoje potencijale, jer Bog je svakog od nas napravio sa mnogim moćima. I koliko god da grešimo, te moći su tu. Uz Božiju pomoć, Duh Sveti jedva čeka da mu se mi predamo. Ljudi se boje, evo neke prijatelje još iz mladosti koji su naravno preživjeli, mnogi su otišli, pa tako neki put kad se vidimo, oni kažu, ma jeste, super je to što ti sve, ali vidim ja, a neki to čak i otvoreno kažu, oni se plaše, kaže, ali to su uglavnom tako neki muzičari, umetnici, slikari, ljudi koji su kreativni, koji žive od toga. A sad, oni imaju taj neki strah, a naravno od koga strah?
od te pomisli kojim kažem, nemoj slučajno da kreneš tim putem, jer oni se plaše ako krenu u crkvu, ako krenu se, da će oni postati neki bezlični bogomoljci i da će da izgube tu svoju silu, svoje ličnosti. A oni jadni ne znaju da su u stvari tako prevareni od demona, jer kad prihvatiš Duha Svetoga u sebe, ti postaješ neuporedivo moćniji od ono malo što definitivno đavo daje neke moći u ovome svetu. Jer u stvari je Duh Sveti taj od koga si dobio taj dar, ali samo u potenciji, samo u mogućnosti. On to razvija. Znači ljudi koji žive u svetu, a koji su pri crkvi, koji žive hrišćanski, oni su uspešni i na poslu, i u porodici, i u prijateljstvu, i u druženju. Jer, naravno, dobijaju Duha Svetog u sebi. Znači, na taj način, ne samo što sačuvavamo sebe od poremećaja, nego dobijamo sve ono što Bog u stvari ima spremno za nas. Tako da eto, ovo je jedna mnogo ozbiljna tema, ja svakako nisam dorastao za nju, ali sam pokušao, eto koliko sam mogao, da zajednički započnemo ovo i da svako od vas proučava Svete Oce, da živi crkveno i da svako od vas napreduje u tome i da vam u životu bude dobro i da na taj način steknemo i Carstvo nebesko. Hvala vam još jednom. U emisiji Katedra čuli smo predavanje monaha Arsenija Jovanovića, sabrata Ostroške svete obitelji, o borbi sa pomislima, koje je održao na tribini za mlade u junu 2015. godine u manastiru Ostrog. Bila je ovo emisija Katedra Radija Svetigora. Hvala na pažnji, ostajte nam s Bogom.